Kada je današnje vreme u pitanju, rekli bismo svi da je pravi zimski dan, ali ipak nije. Danas dočekujemo proleće koje zvanično dolazi večeras u 22 časa i 58 minuta. Stručnjaci kažu da u stereotipima o proleću ima mnogo istine, jer istraživanja govore o tome da se tokom ovog godišnjeg doba u telu pojačano luče hormoni sreće, pa se sve menja, postaje drugačije, intenzivnije i pozitivnije. A kako se naši građani osjećaju, čućemo u anketi koja sledi. Jedva čekam da dođe proleće, osjećam se lepo. A boga mi kao i juče, nikako, staračke. Lepo, baš se radujemo proleću. Lepo, sam da potraje lepo vreme. Radujem se naravno, pošto imam i dete malo i unuče. Deca se vole igrati, ali i mi se radujemo, ali tu dolaze i poslovi, obaveze i sve. Jako dobro se osjećam, s obzirom da je ovo sad vreme nekako i varljivo. Sa 20, recimo 3, pa na 15 stepeni, pa sad evo ja opet zimsku kapu i sve po redu. A pre nedelj dana sam išao u kratkim rukavima. Pa onako malo me koleba, da ti kažem, ovaj telo. Nije ti to baš nešto, pritisak je najveći problem kod svih nas, populacija, uglavnom manje više svi patimo od pritiska. A inače ovako, mislim, dosta dobro. I da ne zaboravimo, u noći između subote i nedelje 30. i 31. marta prelazi se na letnje računanje vremena, pa kazaljku treba pomeriti 1 sat unapred. Za Kopernikus televiziju i Šida, Jelena Malić.